Danas pravimo prirodni lek protiv tvrde stolice i zatvora, čuveni medicinski džem. Ovaj prirodni laksativ ima fantastičan ukus. Po mnogima je to najbolji lek protiv zatvora stolice. U receptu se koriste suve šljive i urme za čišćenje creva. Rado ga preporučuju i gastroenterolozi u svojim klinikama. Ovaj laksativni džem je potpuno neškodljiv po vaše zdravlje i pravi se za samo 15 minuta. Biće vam dovoljna samo jedna kašika dnevno. Puno je zdraviji od laktuloznih sirupa i praškova iz apoteka. Njega obavezno uzimajte ako imate neredovne tvrde stolice ili vas muči opstipacija, hemoroidi, analne fisure ili imate bilo kakav drugi problem prilikom defekacije. On će vam razmekšati stolicu za samo jedan dan. Zato budite sa nama do kraja ovog videa jer tamo vas čeka ovaj recept za medicinski džem. Krećemo! Zašto se javlja tvrda stolica? 5 najčešćih razloga. Prvi razlog je nedovoljan unos vlakana. Da li ste se ikada zapitali koliko su u vašoj ishrani zastupljene životinjske, a koliko biljne belančevine? Po najnovijim statistikama, prosječan stanovnik Srbije unosi previše životinjskih masti, rafinisanih šećera, prerađene konzervirane hrane pa i alkohola. Unos vlakana je potpuno nezadovoljavajući. Tako se došlo do podataka da unosimo svega 22 grama vlakana, što je puno ispod minimalnog dnevnog unosa od 30 grama po danu. Drugi razlog je naš sedeći način života i potpun izostanak fizičkih aktivnosti. Sedimo po kancelarijama i stanovima, vozimo kola, a ne bicikl, koristimo lift umjesto da se penjemo stepenicama i naša potreba za kretanjem je sve manja. To je potpuno pogrešno. Treći razlog je nedovoljan unos vode. Jeste li znali da se u debelom crevu apsorbuje i do 2 litre tečnosti svakoga dana? Ova tečnost ne dolazi samo od hrane i pića, već i iz sokova za varenje. Stoga, ako ne unosite minimalnih 2 litre vode tokom dana, vaša stolica će postati tvrda i teško će prolaziti kroz creva. Četvrti razlog za nastanak tvrde stolice je stres. Napeti ste i nervozni, nemate vremena zbog gomile obaveza, pa ponekad i to može biti razlog zašto odlažete odlazak u toalet. To je jako loša praksa. Ne dozvolite da vas užurbani dnevni raspored spreči u tome, jer potrebno je da se creva isprazne čim osjetite nagon za pražnjenjem. Peti razlog su lekovi. Veliki broj lekova može izazvati ili pogoršati konstipaciju. Ako već imate ovih problema, uvek se raspitajte o tome kod vašeg lekara i to pre nego što počnete primjenjivati određeni lek. To su najčešće lekovi za srce i visok pritisak, analgetici, kao i neki psihijatrijski lekovi protiv depresije, pa čak i vitamini. Zapamtite, tek kada iskorenite sve vaše nezdrave životne navike, doći će do pozitivnih rezultata. I to je jedini način kako možete izaći iz tog začaranog kruga. Kada sve to ispoštujete, medicinski džem će itekako biti od pomoći za čišćenje creva. Kako se dozira? Uzima se samo jedna kašika dnevno. Najbolje ujutru kao doručak uz ovsenu kašu, pahuljice ili ga namažite na parče integralnog hleba. On će povećati sadržaj vode u stolici, razmekšat će je i omogućiti joj lakši prolazak kroz creva. Ukus mu je fantastičan, nije jako sladak. Vi ga možete koristiti i uveče ako vam tako više prija. A sada sledi recept za medicinski džem. Evo kako se pravi prirodni lek protiv tvrde stolice. Biće vam potrebno 150 grama suvih šljiva. To vam je otprilike jedna puna šolja. Najbolje je da sve to odmerite na vagi.
Cena pakovanja od 200 grama suvih šljiva je oko 125 dinara. Zatim vam treba 150 grama svežih urmi, što također odgovara količini od jedne šolje. Puna kutija od pola kilograma urmi će vas izaći do 250 dinara u zdravoj hrani. Treći sastojak je voda. Odmerite 300 ml vode, to vam je otprilike šolja i po. Za ovu količinu sastojaka koja je potrebna za recept, trebate izdvojiti manje od 200 dinara, što svakako nije skupo jer dobijate punu teglu kvalitetnog prirodnog džema kojeg mogu jesti svi vaši ukućani. Priprema recepta. Operite suve šljive i urme, a zatim krenite sa seckanjem. Krećemo prvo od suvih šljiva. Obiluju vlaknima. Imaju 7 grama vlakana u 100 grama. Kao što smo rekli, ona su vam jako značajna za probavu i poznato je njihovo moćno laksativno dejstvo. Čuveni narodni lek protiv zatvora je i kompot od suvih šljiva, koji vam također preporučujemo protiv opstipacije. Sada prelazimo na seckanje urmi. Pre toga im izvadite koštice. Sveže urme isključivo kupujte u zdravoj hrani, jer one su puno zdravije od onih iz supermarketa. Obiluju vlaknima i imaju tu sposobnost da povuku puno vode iz creva i tako omekšavaju stolicu. U 100 grama urmi nalazi se čak 8 grama vlakana. Tako će vam stolica biti mekša i pražnjenje će biti olakšano. Mnogi nutricionisti tvrde da će vam samo 3 urme na dan biti sasvim dovoljne, ali tu postoji jedan problem. Kada ih krenete jesti, teško ćete se zaustaviti na samo 3 voćke. Ipak, nemojte pretjerivati jer one sadrže 282 kalorije u 100 grama. Iseckali ste sve to i sada stavite vodu da provri. Čim baci prvi ključ, odmah izručite sitno seckane šljive i urme i kuvajte ih na umerenoj temperaturi, nekih 10 minuta. Ne zaboravite da sve to povremeno mešate. Medicinski džem je gotov tek kada sva voda uvri. Tada se vidi samo dno šerpe pri mešanju. Ne zaboravite, u ovaj džem se ne dodaje nikakav šećer. On je sam po sebi dovoljno sladak. Evo vidite kako će to na kraju da ispadne. Pravi pravcati džem bez imalo šećera. Sva voda će da se upije i dobit ćete ovakvu kompaktnu smesu. To vam je prava blagodet za vaša creva. Moćni, laksativni džem. Svakoga jutra ćete imati redovne stolice, koje će biti mekane i voluminizirane. Kada se džem prohladi, prespite ga u teglu i zatvorite poklopcem. Čuvajte u frižideru i svaki dan uzimajte po kašiku za doručak ili večeru. Obavezno pogledajte i naš video o čišćenju creva na prirodan način. Kliknite na sličicu da biste ga pokrenuli. Želimo vam dobro zdravlje.